Vređao me je pred decom. Prva šokantna ispovest Kristine Spalević o razvodu od Kristijana Golubovića uzdrmala je estradu. Kristina je otvoreno priznala da je upravo to bio najveći razlog zbog kog je odlučila da stavi tačku na brak. Kako kaže, više nije želela da ćuti dok se njen trud umanjuje i dok se reči izgovaraju pred decom. Ali tu nije kraj. Kristina je poručila i da Kristijan treba da se kaje, i to u crkvi, jer je sa njom prevario svoju bivšu ženu. Iako je razvod bio turbulentan, Kristina naglašava da sada održavaju korektan odnos, prvenstveno zbog dece. Kaže da ne želi skandale i cirkus, već mir i normalan život. Podsećamo, njih dvoje su već prestali da žive zajedno, a iako su se otpratili na Instagramu, zajedničke slike nisu obrisane. Ostale su kao uspomene na prošlost. Da li je ovo konačan kraj ljubavi Kristine i Kristijana ili će ponovo iznenaditi javnost nekim pomirenjem? Pišite u komentarima šta vi mislite. Da li je Kristina zaovek zatvorila vrata za Kristijana?